Pozdrav dragi moji, evo spremila sam vam nekoliko lepih recepata za predjelo za novogodišnju noć. Ja sam već prethodno ispekla testo koje ću sada nafilovati, a to su ove takozvane slane princis krofne. Komplet recept ćete naći u opisu videa, ali i na mojoj web stranici www.kohen-mit-ruža.de. Iako je moja web stranica na nemačkom jeziku i na nemačkom području, videa pravim na našem jeziku sa nemačkim titlom ispod. Zato mi je važno da znam odakle imam svoje pratioce. A pozdrav od mene za Bosnu i Hercegovinu, za Srbiju i sve druge krajeve odakle me pratite. Kao što rekoh, spremila sam 3 fila. Jedan je uprženi spanać koji sam umešala sa krem sirom, drugi je upržena paprika sa krem sirom i treći je krem sir koji sam uradila sa sitno sečenom šunkom i crnim maslinama i onda na kraju sve to dekorisala. Zadnjih godina se bavim receptima, pa tako i pratim recepte drugih autora kao i poznatih kuvara. Neke stvari mi se jako dopadaju i inspirišu me, a neke stvari ne mogu da prihvatim, nažalost, u mojim godinama. Zato mi oprostite, ali ja sam samo jedna hobi kuvarica. Ovo meze koje vam predstavljam sada je dosta izdašno i naravno dopašće se svakome kome ga ponudite jer su ukusi nama poznati, ukus paprike, ukus spanača, šunke i svega. Stvar je samo dekoracije i prezentacije. Ja sam tu mogla dodati neke sada modernije sastojke kao što su možda avokado ili papaja ili već šta god, ali to ostavljam vama. Znači, ispod može da bude po vašoj želji, važna je ta neka osnova i da to sve izgleda na kraju dekorativno, ali i ukusno, da vaši gosti uživaju u tim ukusima koje se nalaze u tom testu. Evo, ja sad ovde punim ove moje pužiće koje sam ispekla i sirom napunila, a vi možete puniti i krastavčićima, šunkom sečenom, pa na kraju tek sir. Evo, uz malo mašte i inspiracije to može ovako da izgleda. Nadam se da ćete isprobati ove recepte i da ćete mi u komentarima napisati kako vam je ispalo. Sve najbolje vam želim do sledećeg videa, pozdrav!